Danas je u Kukujevcima u zdravstvenoj ambulanti održan bazar zdravlja u organizaciji Doma zdravlja Šid. Svi zainteresovani meštani ovog sela mogli su bez zdravstvenog kartona i knjižice da provere krvni pritisak i nivo šećera u krvi i naravno dobiju savet lekara. Mi smo ih pitali šta za njih znače ovakvi pregledi. Znači nam puno naše zdravstveno stanje da proverimo šećer, s obzirom da hrana koju jedemo nije baš najzdravija, najispravnija, uvek treba obaviti pregled, a ovo danas ova akcija je dobrodošla za nas i naše selo. To je super, ne čeka se u redu, ne čeka se gužva, manja gužva u ambulanti, besplatno je. To kad sam ja sad čuo na ulici vamo, mene to obradovalo, idem odmah da daj pregled. Doktorka koja je na licu mesta pregledala meštane Kukujevaca, doktor Vanja Gnip, lekar opšte prakse u Šidskom domu zdravlja, nam je rekla kakvu korist lekari imaju od ovakvih pregleda. Cilj je da se započne lečenje onih kod kojih se ranije otkrije dijabetes ili povišen krvni pritisak kako bi se sprečile komplikacije. Samim tim ušteda je za zdravstvo veća jer lečenje daljih komplikacija je puno teže i za samog pacijenta veoma komplikovano. Isti pregledi obavit će se sutra u Ljubi, a u petak 27. novembra u Bingoli. U narednom periodu slične bazare Dom zdravlja planira da obavi u svim šidskim selima.